Добру. Іде, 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 іде. I čao ljudi, dobrošli u novi video na Jumbo, sam su Bruc i Fićo i danas radimo vaš najdraži serijal, a to je hashtag ne možeš. I danas se nalazimo opet, kao što možete vidjeti, u centru Zagreba i idemo, radit ćemo svakakve cringe i jakar stvari, tako da stavite veliki like jer ovo je nešto što ne volimo radit baš onako slobodno vrijeme, ali za vas sve, tako da stavite veliki like, pišite komentare, neke možda challenge koje možemo iskoristiti za sljedeći video i to je to, ajmo krenut na sramoćenje, idemo! Hashtag ne možeš doći strancu i pitat ga mama kaj si skuhala za ručak. Ne možeš ti to pitat. Aj probat ću. Aj probat. Aj tretno pitat. E mama, kaj ima za ručak? Mama, sorry. A, ja sam zamijenio. Jao, žao mi je. Ja sam mislila ste mi mama. Sorry, sorry. Jao, baš mi je bez. Sorry, stvarno. Jao, ne. Hashtag ne možeš nekom reći da ima bubu u kosi i probaj mu je maknuti. A mogu probat. Aj. Aj. Dobro, imate sam neku bubu u kosi. Hoćete da vam ja? Da. Samo... Smrlji Martin, samo... Da? Okej, mislim da odletio. Ja se pričavam, samo sam vidio papu. Ništa. Hashtag mogu. Izbio sam mi bubu iz glove. Dobro. Fićo ide kupit magazin. Valjda. Valjda će uspjet. Valjda ima novce za to. Da nisam influencer bio bi. Da vidimo što kažu naši youtuberi. Bruno Lukić kaže, videograf. Volim sve u vezi snimanja i montiranja. Ako već ne bi mogao biti youtuber, bar bih se istim poslom bavio za druge. Plakao svaki dan. Zato i jesam odabrao put YouTube-a jer je u tom poslu potrebna gluma stvaranje imaginarne osobe. Hashtag ne možeš hodat gol u gaćama. Gol u gaćama? Da. Super. Ali moraju ljudi proći iza. Te moramo mi gledati. Moraju te vidjeti ljudi. Guzno da vidjeti. Aj, aj, aj. Oh. Mislim da će mi skinut gaće, jebati. Dobruc! Dobruc! Koji fizik, a? To Bruce pokaži im. Ček da vidim izme. Jak smišno, ljudima je neugodno i samo kreću pogled. Ok, ja mislim da si dovoljno. Idemo dečki. A jest. Idemo dalje snimat. A jest. Nema ljudi. Hvala. To Bruce. Jako neugodno. Vjerujem. Hashtag ne možeš prići nekom ko nešto jede, uzet mu to i jest. Viki siromak. Nema za papati. Ovo je lik jede Meksičku. Ja volim Meksičku. E, sorry. Mogu malo. Znači, stvarno malo, glava se baš. A Meksičku imaš, prodalo se sve. Please. Nisi bro, buziš, pekala svaku. Please, jedan gri sam. A neću sad kupovat cijelo, daj mi jedan gri. A molim, jedan gri. Jedan gri. Hashtag ne mogu. Prat si kupio svoju. Ne mogu ću. Hashtag ne možeš zgutnut cijelu bananu. Cijelu. Kusi sam vađu. Kusi sam. Cijelu, cijelu. Vrenda ne mogu cijelu. Možeš, možeš. Taman. Ide, ide, ajde. Ide, ide. Ali ni pola. Kupili smo mu bananu da sam pojede pravilno. Hashtag ne mogu. Nam, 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 nam. Hashtag ne možeš popit vodu iz fontane. Iz fontane? Evo je tu, gledaj. Gledaj, imamo jednu tamo, broc. Koliko moram crknut? Onak malo. Gledaj, ako bi u golubovi, valjda mogu i ja. Svi su mi se makli, da ja mogu. Pa izgleda dosta čisto. Jel' koliko je legit pitka, možda li jedna ne, ali ne. Čekaj, nisam uspio. U naš put ćemo im okus. Nisam smio toga okusit. Ima ti okus po bazenu. Po bazenu? Pak, zapišu nam bazenu. Aj, jesam! Aj, fuj, jebeni bazen. Odvratno, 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 hashtag mogu.
Pičo, si spreman? A sad ćemo jedeti. Ajde, ima se, evo, pojačao se je rukice, to je sad će se pojačati rukice. Ja ću staviti mobitel ovdje da nas snima, da mu pomognem ako umre, stavit ću iza. Idemo vidjeti da li Pičo hashtag može ili hashtag ne može. Ste spremni za najveći trik ikada? Gledajte u maramicu. Isuse! I ljudi, to je bilo to od ovog videa, nadam se da vam se svidio, ostavite veliki like, bacite za Džumbus kanal i pišite nam u komentare ako imate ideje za neke druge hashtag ne možeš izazove. To je to. To je to, vidimo se. Vidimo se sljedećeg videa, čao bok! Ovdje tu je subscribe. Ovdje to im je preporučeni video. I ovdje je zadnji video. Vidimo se. Daj sad ovo. Pa ti nisi trebao imat ovak, pa da imaš dva. Kak imao? Ovak. Ja, posao!